Suzanin izbor. Ovoga puta nismo čak ni u Beogradu. Nije nam bilo teško da dođemo do Novog Sada, nije preko sveta, što se kaže. I imamo izuzetnu čast da, izuzev moje gošće, koja je stvarno izuzetna, da sedimo u jednom neverovatnom ambijentu, a to je Galerija Matice Srpske. I hvala im što su nam dozvolili da ovde snimamo. Sedimo na Jelena Bačić Alimpić. Gde sedimo? Na originalnom nameštaju koji je darivao Dragiša Brašovan, je li tako? Čuveni arhitekt, doneseno iz njegovog stana. I sve što ovde pogledate predstavlja istoriju, istoriju Srpske, Vojvodine, istoriju srpske pismenosti, kulture, umetnosti. I baš se nešto radujem što sedim ovde. A posebno se radujem što si, Jelena, našla vremena da budeš Suzanin izbor. Hvala ti što sam tvoj izbor i hvala ti što si me pozvala i naravno za tebe uvek imam vremena. Imamo jako dobar povod, neki drugi život. Tako je. To je 10. knjiga tvoja. Tako je, to je neki mali jubilej, 10. knjiga zaredom. Izdavača nisi promenila, ili tako? Isto je Laguna. Ne, ja sam već 10 godina u Laguni, tako da vrlo lepo saradnju imam sa njima. I eto, ovo je 10. knjiga koja, jedva čekam da čujem reakcije čitalaca, jer sam zaista napravila veliki iskorak u odnosu na prethodne. U kom smislu? U žanrovskom smislu, pre svega. Pa prvi put, sve moje knjige se negde, radnja se dešava u prošlosti. Ti znaš da ja imam mnogo istorijskih elemenata, koji su uvek, naravno, verodostojni, dok je priča uvek izmaštana. Ovde je takođe priča, apsolutno plod moje mašte, ali se radnja dešava u sadašnjem vremenu, u Holandiji. I ovo je zapravo jedna psihološka drama, thriller. Dakle, to nije nešto... Jesu akteri naše gore list ili... Ne. Ne? Ne. Sve su Holandezi. Sve. Ali istraživala sam, bila sam nekoliko puta u Holandiji, sticam okolnosti jer mi čerka studira tamo i onda se vrlo često išla i imala prilike da istražim sva ta mesta o kojima pišem i o čemu pišem. Tako da mislim da će čitaocima biti zanimljivo. Onako prilično jedna napeta i uzbudljiva priča. I ispod naslova piše sve će ovo jednom biti prošlost. Pa i ovaj naš razgovor će biti prošlost. Evo već sutradan, već za pola sata. Interesantno je što, pored stila koji ti je stvarno sjajan, i ja volim tvoje knjige, interesantno što je sve autentično. Ti o čemu god pišeš, ti odeš tamo. Tako je. Lično se uveriš. Najinteresantnija mi je priča bila o poseti tvoje Dolomitima. Ja sam manijak, ja odlazim, meni mnogo duže, ja sam nedavno imala prilike da budem na večeri, izvini sad malo ću samo digresiju, sa Tracy Chevalier, koja je bila u Novom Sadu. I onda mi je ona rekla, znamo se od ranije, za Boga nauči me kako napišeš knjigu za 3 meseca. Ja kažem, ali Tracy, ja 9 meseci istražujem. I 9 meseci ta knjiga u meni raste, znači stvara se. E onda kada imam čitav materijal koji mi je bio potreban za istraživanje za građu, sednem i to iz mene prosto kulja, kulja, kulja. Zato tako brzo, ajde brzo pišem, ali godinu dana je potrebno za stvaranje. To je bila knjiga, evo da ti odgovorim konačno na pitanje, Nigde nemate, to je priča o jednoj italijanskoj bolničarki za vreme Prvog svetskog rata. I ja sam zbog te knjige 2 puta išla u Italiju. To istraživanje je potrajalo, jer prvo pisati u Prvom svetskom ratu je stvarno onako... Usudila sam se to da uradim. Dakle, prvo sam bila na Siciliji i onda sam sasvim slučajno otišla na brdo u jedno malo selo Savoka, šetala tim uskim, strmim ulicama. Mislim, to je prilično siromašno selo, kao što je i čitava Sicilija bila dok se nije razvio turizam. I kada sam ugledala jednu kuću, ja sam samo stala ispred te kuće i tog trenutka mi se potpuno razvila ideja i kakav će biti njen lik, i kako će biti njeno detinjstvo, i kasnije šta će se sve dešavati. E, kada nju pošaljem u rat, na prvu liniju fronta, prva linija fronta je bila na
prevoju na Dolomitima i ja sam Pasa Tonale i ja sam naravno sela u kola i otišla jer tamo gde su bunkeri, to su danas muzeji. I ja sam morala to da vidim. Tvoj prvi roman bio je Ringišpil. Tako je. I on je nekako odredio tvoj rad i tvoju karijeru pisca. I sama ta promocija na onom salašu i sa pravim tim starinskim Ringišpilom, to je bilo nešto čarobno. I se sećaš ti toga? Sećam se, moja deca se sećaju. One su bile, mislim, devojčice, jel? Sad su devojke. One to nikada neće zaboraviti. Bilo je čarobno. Da, da, da. Da. I svaka tvoja promocija je nekako drugačija i šta će biti sad sa... E, sad ne znam. Sad ne znam, još uvek. Stvarno sam se trudila za svaku promociju da bude drugačija i da nekako ima veze sa samom pričom, sa samom knjigom i romanom. Ali... Mora neka vetrenjača da bude. Ovoga puta, da. Ja bih jako voljela, naravno, da to bude na otvorenom. Da ipak sad ne moramo... sa maskama i ne znam, se ne približavamo i da ne znam, još uvek sve to nije prošlo. Tako da vidjet ćemo, nešto mi je na pamet padalo, ali vidjet ćemo šta će od toga biti. Ima tih vetrenjača i ovdje u Vojvodini? Ima, kako ne. Tamo na putu za Zrenjanin, to je još negdje. Kako ne. Vidiš, odlično. Pismo gospođe Vilme. Tako je. To je isto... Bila si u Boljšom teatru, bila si u Moskvi. Tako je, tako je. I Boljšoj teatar je Ringišpil i Moskva. Aha. A pismo gospođe Vilme zapravo omaž jedan Novom Sadu, jer se radnja dešava za vreme okupacije Drugog svetskog rata. To je priča o jednoj vrlo nesrećnoj, ali bih ja rekla i vrlo hrabroj ženi koja se eto odupirala nekim moralnim stegama u ono vreme i bila je negde i obeležena i zbog toga i progonjena i tako dalje, ali je u čitavoj toj priči zapravo jako puno istorije ovog mog lepog grada za koji sam ja jako vezana. Neki bi rekli da sam lokal patriota, pa ne kažu. Treba da budeš lokal patriota. Ja volim i Beograd jako i volim, mislim, celu našu zemlju, ali Novi Sad je nekako moj grad i prosto sam imala potrebu da tu priču upletem u Jevrejsku ulicu, koja je nekada bila za vreme Drugog svetskog rata jevrejski geto iz koje se nije moglo izaći, odatle su ljude vodili i bacali na Keju i u Dunav i kasnije odvodili u logore. Tako da onako, to je jedna baš onako topla priča o sudbini jedne žene. Tu je i ona čuvena trilogija. Tako je. Sad da nešto ne pogrešim. Noć kad su dolazili svatovi ili... Noć kad su došli svatovi, knjiga uspomena i molitva za oproštaj. To je trilogija Kazna za greh, koja je stvarno doživjela neverovatan uspeh. Ali vidiš, ja ne verujem u takve ljubavi. I stalno sam se nervirala. Pazi, divno si napisala, ja to čitam. Pa ja želim da verujem da postoje. Negde. Negde da postoje. Ali uvek budu na našu štetu, na štetu žene. Pa da, pa da. Da, volim tu trilogiju zato što je jednim delom se dešava naravno radnja u Austriji, ali najvećim delom u Vojvodini. I onako je tu ima baš puno vojvođanskog šmeka. I šmeka koje nudi u stvari ova galerija. To su te generacije koje su išle da studiraju. Eto, ona je bila žensko dete i poslata je kao izuzetan talenat i kapacitet na studiju u Beču. Ali pre toga ja moram spomenuti, pre toga sam izdala knjigu koju jako volim i na koju sam jako ponosna, to je Poslednje proleće u Parizu i ta knjiga je prevedena na francuski jezik, što je, ja sam dobila podatak prošle godine kada je knjiga prevedena da u poslednjih 10 godina nijedan živi srpski pisac nije preveden na francuski jezik, jer oni su u svemu, pa i u književnosti, vrlo onako ustrojeni i vrlo strogi. Tako da, eto, vrlo velika mi je čast što je uopšte prevedena na njihov jezik. Pa slušaj, direktorka ove galerije je jedna vrlo lepa, pametna i sposobna mlada žena, gospođa Bugarski. Jeste, Tijana Palkovljević Bugarski. Ona je nosilac ordena časti Francuske, odnosno viteza... Ti si sledeća! Pa ti si sledeća! Viteza za kulturu, književnost i umetnost, što je divno, što je predivno. Ti si pre 10 godina napustila
mesto prestižnog voditelja, tvoje su emisije bile jako gledane, na prestižnoj televiziji i rekla, ne, sad ću ja da pišem. Da li se uopšte neko seća da si ti bila voditelj? Kako se ne seća? To me jako nervira. A služaj, zato što mi jako brzo zaboravljamo. Ne nervira me, nemoj pogrešno me shvatiš, ja sam taj posao volela, radila ga vrlo pošteno, vrlo predano, dakle tu nema dileme. Nego me nervira da posle 9 godina, znači sa maskom ulazim u prodavnicu, ne vide me, jeli, još imam i naočare, i progovorim i kasirka kaže, ja vi ste ona voditeljka. Jelena Bačića, ali ja 9 godina već ne radim na televiziji. Međutim, ljudi pamte. Da. Ljudi pamte. Pamte i dobre stvari, to je dobro. Da, da. Ali, kako bih ti rekla, ja sam stvarno imala i jednu vrstu i zasićenja i u to vreme se već... I umora, stalno si putovala Novi Sad, Beograd. Tako je, Novi Sad, Beograd. I u to vreme mi je već izašao Ringišpil, pa i pismo gospođe Vilme. I onda, budući da sam imala tu sreću, hvala dragom Bogu, da su obe knjige doživjela neverovatan uspeh, ja sam prosto prelomila, znaš, sa dvoje dece koje školuješ kreditom za stan koji ja plaćam i dan danas. Ja sam rekla, stop, dosta ne mogu i jedno i drugo. Zasitila sam se, umorna sam, prosto daću otkaz i to je to. Apsolutno. Pošto imaš tako divnog muža, ovde je parfemčić i za tebe i za njega. Hvala lepo. Bela kutica za tebe, ekonomik parfemi i uvek ih imam u tašni. Ovo je jako zgodno za tašnu, baš sam to htela da kažem. I čak za onu mušku torbicu. Hvala. Tako je. Draga, ti si mnogo mlađa od mene, ali... Sad sam ti htjela reći da sam ovaj period već prošla. Jel jesi? Da. E, pa onda evo Femisan B. E, to. Femisan B, izvoli. Hvala, hvala. A Femisan A za tvoju Dunju. Misliš da može da koristi? Da, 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 za mlade devojke. Za mlade devojke da bi reguliše ciklus, da nemaju problema, da nemaju bolove i tako dalje. I naravno, jednoga dana kad bude želela, kad se bude zaljubila i kad bude želela da zasnuje porodicu, onda to onako malo podiže i plodnost i doprinosi boljitku u svakom slučaju. Ali Femisan B, ja ga uzimam ujutro i uveče, on je u biljnoj tinkturi, potpuno prirodan i vidjet ćeš i sama, osjećat ćeš se lepo, spavat ćeš lepo, mada ti na onom tvom placu sigurno lepo spavaš čistije. Predivno, znači ptice me urnišu od 5 sati ujutru. Ima fazana? Ima i fazana, naravno. Jedno mi je i zec uleteo u dvorište, tako da ima ovaj. Ali je potrebno leći ranije, što ja ne radim, a i vodim sa sobom svog psa, tako da se ona gura sa mnom u krevet. Ti ja imamo mnogo sličnoga. Naš, nazve se guramo, bukvalno, da. Ja imam šnaucerku, patuljastog šnaucera, već 8 godina i uopšte ne mogu da zamislim život bez nje. Ja imam njoku poku. Da, predivanje, znam predivanje i to ne znam, o tome još ne smem da mislim. Nemoj da misliš. Kad si rekla sad će 10, o tome uopšte ne smem da mislim. Ajte, molim vas. Da. Ajte, i pse čuvaju anđeli, ili tako? Evo, izvoli, ovo je jedna lepa regenerativna krema. Slušaj, ja mažem svoje ruke sad sa tom kremom, ona je i za lice, za telo, za sve, za ekceme i tako dalje, ali toliko peremo ruke, toliko isušujemo sada sa ovim sredstvima. Fantastično. Hvala ti. Fantastično. Sve ću da probam. Eto, izvoli. Hvala ti najlepše. Hvala ti puno. Suzanin izbor tebe prati u korak, to znaš. Hvala ti puno i hvala ti na kolegijalnosti i prijateljstvu ovih milion godina. Milion godina, jes malo. Pa jedno 20, koliko se mi znamo. I više. Više? Više. Više, sigurno ima 25. Sigurno. Hvala ti puno. Hvala ti, a ja se zahvaljujem modnoj kući Elipsa koja uvek brine o meni. Evo, čak kad treba da vozim, da putujem, ne moram da se preslačim, ništa se ne gužva, lepo mi je. I lepo izgledam, jel da? Divno. I uklopila sam se u ove zidove, to kao da sam znala. Divno, da. Kao da sam znala. Ovo je bio još jedan Suzanin izbor i još jedna moja gošća, Jelena Bačić-Alipić.